Poštovani prijatelji Slobodnog univerziteta Srbije, dobrodošli u prvo ovogodišnje online predavanje. Goran Potkonjak je predavanje nazvao Skriveni smisao događaja, odnosno kauzalni poredak, pitanje sudbine iz ugla metafizike. Gost predavanja je Vesna Simović, autorka knjige Crtice, koja piše o temama o kojima i mi govorimo na našim predavanjima. Moje ime je Igor Petrušić, ja sam administrator, a večeras ću biti moderator i tehnički supervizor ovog prenosa. Za koji čas direktno ćemo uključiti se u studio gdje se nalaze Goran i Vesna i snimatelj Leon Bijelić. Svi koji budu želili da se direktno uključe, nek nam signaliziraju. A sada je trenutak da pozovemo u studio i ja ću zamoliti Goran i Vesnu da vam se obrate. Da li se čujemo, Gorane? Dobroveče, pozdravljam sve prijatelje Slobodnog univerziteta Srbije i pošto mene znate, a pretpostavljam i moju gošću, znate, to je Vesna Simović, ja ću ipak za one koji je prvi put vide da je predstavim. Ona je autorka dve knjige koje imaju nepretenciozan naslov, zovu se Crtice, ali je štivo izuzetno vredno, nešto jako posebno i zaista onaj ko je došao do tih njenih knjiga zna o čemu pričam. Naravno, razlog zašto sam ja nju pozvao sada i zašto je obično zovem u emisije koje radim, pa evo i u predavanje, je taj što je ona prilikom pisanja zapravo otkrila uvide koji su i meni jako bliski i smatram ih potpuno ispravnim. Što je najinteresantnije, ona je to iz sopstvenog iskustva sagledala i došla do istih zaključaka, da kažem, ali pošto su iskustva njena, lična, dakle drugačija, a zaključci su nam isti, ja sam naravno nju zamolio da eto, na neki način pomogne ne samo meni, nego i svima vama da dobijemo malo širu sliku i kroz tuđa iskustva jedne iste suštine. Malo duže uvod što se mene tiče, Vesna, dobroveče. Dobroveče. Pa ja sam napisala neku, ja sam mislila neku običnu knjigu i ispostavilo se da u toj knjizi, prema Goranovom tumačenju, postoje neki uvidi koji su slični ili su zapravo neki metafizički zakoni, neki univerzalni zakoni koji zapravo važe za sve nas. Ja moram da ispričam jednu anegdotu vezano za pripremu emisije na Spiralu kada smo imali, kada je Gora rekao ti imaš na 81. strani Uroboros. Ja prvo ne znam šta sam napisala na 181. strani, drugo ne znam šta je Uroboros. Ja njemu kažem, ali ja ne znam šta je Uroboros. On kaže, pa ti nisi gledala moje predavanje. Tako da pažljivo slušajte i gledajte Goranova predavanja. Ne zbog toga što će vam otkriti neke nove stvari i neke nove zakone kojima vi ne svedočite u vašem životu, već zato što će vam pomoći da prepoznate kako ti zakoni u vašem životu funkcionišu i tako ćete moći da svoj život učinite boljim i lepšim, moći ćete na neki način i da oblikujete svoju sudbinu. Tako da postoje neki univerzalni zakoni i zakoni višeg reda koji u različitim konceptima imaju različite nazive, ali mi svakodnevno svedočimo njima i suština je ne da ih naučimo, nego da ih prepoznamo kako oni funkcionišu i da ih prilagodimo svom životu. Da ne idemo mimo njih, nego da koristimo njihovu snagu i neke njihove zakonitosti da bismo svoj život učinili boljim. Tako da verujem da je svrha ovog predavanja upravo to. Da, ovdje je mnogo bitnije shvatiti ne samo šta je sudbina, nego i kako funkcioniše to što je predodređeno i to što nije predodređeno. Pošto su putevi ispunjenja volje našeg bića, namjerno neću reći tvorca, iako je to isto, odnosno naše suštine, našeg pravog ja, ne naše persone, su vrlo, vrlo čudesni. Evo ja ću ispričati jednu, da kažemo, anegdotu, to je stvar izmišljena priča, koliko putevi realizacije mogu biti neverovatni, kada je to Božja volja, naravno. Kaže ovako priča, igraju Sveti Petar i Bog golf. I Sveti Petar
udari lopticu, ona se otkotrlja skoro do rupe, ali nije ušla u rupu. Uzme bog, opali je osnažno, međutim on zafrljači negde tamo ko zna gde i naravno shvatio je da neće biti ni blizu. Međutim, šta se desi u tom trenutku? Iskoči zec iz grma preko livade, zgrabi lopticu i poče da trči na neku tamo stranu. U tom času se pojavi orao koji vidi zeca, sjuri se, zgrabi zeca i digne ga u vazduh. I krene da leti sa zecem. Međutim, u tom času se čuje pucanj iz puške. To beše neki lovac koji je pogodio baš tog orla u tom času. I kako je pogodio orla, orao je otvorio kljun i ispustio plen. Naravno, zec je pao negde i kako je pao na zemlju, otvorio je usta i loptica se otkotrljala tačno u rupu. I Sveti Petar gleda i kaže, Bogu, hoćeš ti da igraš golf ili da se zavitlaš? Šta je poenta cele priče? Da su putevi ispunjenja, a uvek dođe do rupe, nekad toliko čudni da ne možemo nikakvom maštom da pretpostavimo. Ali uvek dođemo do onog cilja, bez obzira da li kroz samputicu ili direktno, koji nam je zacrtalo, odnosno koje naše biće zacrtalo. Evo još jedan primer, dok sam pričao, setio sam se, koji nije izmišljena priča, to je istinit događaj, desio se meni. Naime, kada sam prvi, nije baš prvi, ali među prvim filmovima koje sam u životu radio, trebali su mi glumci. I napravio sam oglas. Oštampao i to sam bukvalno lepio po banderama. Oglas, traže se glumci za jedan eksperimentalni film i tako dalje. Naša ekipa je to imala, tad nije bio internet. I šta se desilo? Desilo se, javila se između ostalih i jedna devojka, vrlo pristojna, talentovana, koja voli da snima, voli to sve što smo mi radili i scenarijo je se dopao. I mi smo počeli sa radom. Kako je vreme prolazilo i snimali smo film, ta devojka je pokazala simpatije za mog snimatelja. I snimatelj naravno za njom. I pošto sam ja to primetio, oboje su sjajni ljudi, međutim, nikad ne bi jedan drugom prišli. To nemoguće je, ta dva karaktera spojiti u tom smislu. To ih blokira. I ja shvatim da je tu sad moja uloga da nekako njih spojim silom, pošto oni ne bi milom. I onda ja organizam snimanje otprilike tako da uvek oni budu zajedno. To je da on snima kad ona glumi. I to se desilo, naravno, oni su se zaljubili, oni su posle toga se zabavljali, posle toga su se čak i venčali, danas imaju i decu. I sad zamislite hipotetički da ja dođem kod, to je sad tinejdžer, njihov sin, na primer, koji će uskoro biti odrastao čovek, sutra će on imati svoju decu i tako dalje, i da mu kažem, da li si ti svestan da ti, tvoj život, ne bi postojao da ja nisam jedan oglas zalepio za banderu? Mislim, kako bi se on osjećao da shvata da je njegova egzistencija, sve što ima, zavisila od neke kobajagi moje volje, da ja neki papirić zalepim i da, ne znam, njegova majka prođe baš ne, daš tada tom ulicom. Hoću da kažem, te neverovatne stvari se obično pričaju kao neverovatne. One ne da nisu neverovatne, one se dešavaju neprekidno svima nama. Ja verujem da sada, evo, svi koji ste ovde, kada bih vas pitao kako vam izgleda vaš prosečan život, vaš najobičniji život u proteklih, recimo, 20-30 godina, vi biste mogli da ispričate toliko neverovatnih stvari da bi, ja mislim, to dva romana mogla da, pa bar da napune. Tako da, s tim u vezi, eto, ja neću više da dužim. Vesna, da si htjela ti nešto da kažeš? Samo ja mislim da bi oni opet nekako našli taj put. Pa da, neko nekog drugog. Tako je, to uvijek mora da se realizuje. Da, jes.
Pitamo se zašto je nekim ljudima težak život, a nekima je srećan. Oduvek su ljudi pokušavali da proniknu u razloge koji upravljaju njihovim sudbinama, njihovim životom. Pa su pitali proroke, proročišta, ili bi jednostavno klonuli duhom, zato što su verovali da sudbina ipak ispunjava neki svoj skriveni smisao i da život zapravo ne može da bude pod njihovom kontrolom. To bi značilo da život opet na neki način i nema smisla, sem onog smisla koji sami, eto, nekako nađemo u njemu. Tako da, jedna grupa ljudi je verovala da se sve odvija na osnovu slučajnosti i mirili su se na neki način sa sudbinom, prepuštajući se njoj, dok su drugi verovali da sudbina nije predodređena. I onda su se grčevito borili za svoju sreću i smatrali da zapravo njihova sreća i kako će im biti u životu zavisi od njihovog truda. Tačno je da mi utičemo na sudbinu, ali način na koji čovjek obično misli da utiče, a to je na ovom pojavnom racionalnom nivou gde registruje kauzalitet od uzroka do posledice, nije pravi način uticaja. Zapravo, jedni veruju u nauku, koja, da podsjetim, ne poznaje nematerijalne zakone. Drugi veruju u Boga, verujući da On kažnjava grešnike i nagrađuje pravedne. E sad, kao što sam već na jednom predavanju rekao, ponovit ću ključne stvari i danas. Obe grupe ljudi su u zabludi. Niti Bog kažnjava, niti nauka razume prave razloge događaja, odnosno uzroke događaja, da bi dala, kako bih rekao, recept za srećan život. Jer da je zaista tako kako nas nauka uči, da je to zaista sve posljedica logike, naravno, mogli bismo da predvidimo sve. Mi zapravo gotovo ništa ne možemo predvidimo, sem neposrednu budućnost, i to često nije slučaj. Tako da, oni koji veruju u predodređenost, da tako kažem, i oni koji veruju u život kao borbu, će uvek dobiti u sopstvenom iskustvu potvrdu toga u šta veruju. Potvrdu sopstvene vere. Jer će te stvari fokusom aktualizovati u svom životu. Tako da, na neki način, svako će biti ubeđen da je istina ono u šta veruje. Racionalnom čoveku su neobjašnjive tajne veze između uzroka i posledice. Kada je reč o tome da su uzroci misli, a posledice događaji koji su manifestovani u životu. Često nam se dešava da u sopstvenoj okolini prisustvujemo događajima sa kojima mislimo da nemamo nikakvu vezu. To je velika zabluda. Naučnik David Bohm je upravo ovo što sada govorim nazvao implicitni red. Ima naravno on i nešto što se zove eksplicitni red. To je pojavni, da tako kažem, razumljivi, koherentni, logičan red. Svet zatičemo onakvim kakvo je trenutno stanje naše duše. Što se predodređenosti sudbine tiče, uvek postoji dilema da li je mi stvaramo ili je ispunjavamo. Ja ću još jednom ponoviti analogiju koju sam više puta dao, a to je da je sudbina i predodređena, ali istovremeno je i mi stvaramo. Međutim, evo primjera koji će, pretpostavljam, svako razumeti. Ukoliko zamislimo da smo se popeli na neki voz, taj voz će imati na svojoj putanji određene stanice.
Te stanice su vrlo predodređene. Ukoliko promenimo voz, mi ćemo imati potpuno druge stanice. One će takođe biti za tu maršrutu predodređene. Time želim da kažem da ukoliko mi promenimo voz, a to možemo učiniti u svakom sadašnjem trenutku, mi ćemo birati svoju sudbinu, ali na tom putu ćemo imati predodređene sudbinske događaje koje nose, da kažemo, taj put. Dakle, ako uđete u, ne znam, prodavnicu, vi ćete tamo videti sadržaj prodavnice. Vrlo određenu sudbinu ćete imati. A ako uđete, ne znam, u poštu, vi ćete imati sadržaj pošte, šalter. Što znači, u svakom slučaju vi ćete moći da u sadašnjem trenutku samo birate sudbinu. Ali sudbinu koju odaberete uvek ima predodređenost. Evo drugi primer. Naprimer, uzmete compact disc album nekog gitariste. I sad, svaki album ima određene numere. Vi možete da ih slušate redom, možete na preskok, ali u svakom slučaju, pre ili kasnije, vi ćete preslušati, odnosno možete doživeti sadržaj tih svih numera. Ne možete na, recimo, albumu gitariste naći numeru nekog pevača ili flautiste. Ali zato, ako promenite disk, vi možete na drugom albumu naći potpuno drugi sadržaj drugih numera, koje su takođe predodređene za vaš izbor tog diska. Dakle, menjamo sudbinu koja je takođe predodređena, ali u svakom trenutku biramo pravac, biramo vrstu, biramo sudbinu. Na osnovu tih promena je zasnovana i drevna kineska knjiga Yi Jing, ili ti knjiga promena, jer ona upravo govori ono što mi prilično nejasno razumevamo kada, recimo, ljudi odu kod vidovitih ljudi. Dakle, vidoviti čovek zaista može da vidi putanju šta se dešava, odnosno šta će vam se dešavati na putu koje je vaša duša u tom trenutku zauzela. To vam je kao da kondukter uzme kartu i može da tačno preko maršrute da zna koja ćete vi stanice u budućnosti da doživite. Znači, to nije nikakva velika mudrost. Problem je ukoliko mi poverujemo vidovitima da oni znaju našu budućnost kao nešto što je konačno. Zašto? Zato što vi svakog časa možete da promenite voz. Što znači, vi ako samo promenite u jednom sadašnjem trenutku, to može bude sledeći sekund, vaše stanje duha, vašu nameru, da budem precizniji, ali posveću o tome detaljno, vi ste automatski promenili to što je on video kao predodređenost. Tako da nema smisla, sem da svakodnevno, u svakom sekundu idete kod vidovitog, a opet vam to ništa neće mnogo značiti. Zato je pogrešno slušati takve stvari. Ali znači da znate, ako ništa drugo, na kom ste putu. E sad, neko može da bude uveren da je to pravi put, pa ne želi ništa da menja, e onda naravno da će se to sve ispuniti. Mi možemo da menjamo čak i sopstvenu genetiku. Ono što nam kaže nauka, odnosno medicina, o genetskim bolestima, da postoje velike šanse i predispozicije da ih nasledimo od svojih predaka, od roditelja, od baka i deka. Ali to je samo pola istine, jer mi imamo i potencijal da budemo zdravi. To nam ne kažu. Kada nam kažu samo pola informacije da imamo velike šanse da nasledimo te genetske bolesti, fokus straha i misao o tome zapravo će iskreirati tu bolest. Tako da su nam mnogo veće šanse da obolimo od tih bolesti zato što ćemo ih praktično sami iskreirati. Ovo je zapravo posledica delimičnog znanja koje nam daju. Pola istine, a ne cela istina. Tako, recimo, kada su u pitanju deca koja su usvojena, oni imaju veće šanse da uopšte ne naslede te genetske bolesti zato što i nemaju tu informaciju o tim bolestima. Cela istina je da uvek sami možemo da izaberemo sve, pa i genetiku. Postoje ti neki energetski obrasci koji se prenose sa generacije na generaciju. I ukoliko promenimo te neke obrasce koji nisu korisni, koji nisu dobri za nas, mi zapravo možemo da menjamo i sudbinu. Zapravo, mi kada je genetika u pitanju, svojom verom u određenu vrstu ishoda zapravo možemo i to da iskreiramo.
Ako verujemo da ćemo naslediti neku bolest koju imaju naši roditelji ili bake ili deke ili neki rođak, mi ćemo to svojom verom zapravo i realizovati. Ukoliko verujemo da možemo da budemo zdravi i da smo zdravi, mi ćemo to realizovati. Jer mi svi u tim genetskim programima imamo i neke rođake ili neke pretke koji su živeli dugo i nisu imali nikakve bolesti. Ali nekako se fokusiramo na bolesti i onda svojim fokusom i svojom verom da će se to desiti, to se zapravo i desi. Šta sve utiče na posljedice koje nam se dešavaju u životu, odnosno na same događaje? Četiri stvari. Prva stvar je zakon karme. Druga je poredak virtualnog seta. Treće je vera i namera. I četvrto, zakon ravnoteže. Prekomerni potencijal stvara neke životne situacije u zavisnosti od kvaliteta, to jest emocionalnim intenzitetom namere, da tako definišemo kvalitet. To su očekivanja, želje, strahovi. A onda se aktivira kosmička retorzija. To je korektivni mehanizam koji vraća prekomerni potencijal u balans. Zakon ravnoteže se ispoljava u vidu onoga kakvu nameru imamo, tako nam se vraća. Zato nam i izgleda kao da nam kosmos kaže uzvraća istom merom. Ne uzvraća nam on istom merom, nego smo mi u zakonu refleksije. Što se vere tiče, ne treba imati dilemu da ljudi ne žive na osnovu činjenica, nego na osnovu vere. Iako im se čini da žive na osnovu činjenica. Svi vidimo svet kao refleksiju onoga što nosimo u sebi. Dakle, kao što su drugi ljudi naša ogledala, tako je i svaki prizor sveta i nematerijalne prirode, da tako kažem, oko nas stanje našeg duha. Tu se moram da setim Heraklita i njegove čuvene misli koja je sjajna, koja kaže: oči i uši su ljudima rđavi svedoci ako imaju varvarske duše. Mislio je naravno na pakosne ljude. A opet, to je vrlo slično onome kakve su ti misli, takav ti je život. Znači, ne kaže nigde misli su ti onakve kakav zatičeš život. Ne, kakve su ti misli, takav, znači pravac je iznutra ka spolja, a ne nije naše stanje iznutra na osnovu onog što vidimo spolje. Dakle, svakome će biti po veri njegovoj. Kao što sam rekao da su materijalni uzroci uvek u metafizičkoj ravni, a ne u ravni pojavnog sveta, to potvrđuje i Pavlova poslanica Jevrejima, gde on kaže: ono što se opaža ne proističe iz pojavnog. Decidno to kaže. Dakle, uzrok materijalnih događaja, materijalnog sveta nije u materiji. Prema tome, ishod naših akcija stvaraju naše namere. Namera, kao što sam rekao, stvara sudbinu. Verom je oblikujemo. A svet u kakvom živimo je odraz upravo tih naših namera. Što znači da svet u kome živimo, koji je odraz naših namera, možemo menjati promenom sobstvene namere. Odnosno, promenom sebe. Pošto se namera posredno, na čudesne načine, reflektuje u pojavnom svetu, treba paziti na misli, jer one oblikuju sudbinu. Daleko više, kažem, od bilo kakvih dela, jer vidljivi su samo efekti, rezultati namera, da tako kažem. Možda najbliže istini bi bilo da smatramo da je najčešći uzrok onoga što nam se dešava u životu zapravo naša namera, ne delo. Delo zavisi od mnogih faktora, mogućnosti i tako dalje.
namera je ta koja na metafizičkoj ravni zapravo oblikuje, manifestuje taj materijalni, takozvani materijalni, on zapravo pojavni svet. Podsjetit ću vas šta kaže Talmud. Pazite na misli, one postaju reči. Pazite na reči, one postaju dela. Pazite na dela, ona postaju navike. Pazite na navike, one postaju karakter. Pazite na karakter, on postaje vaša sudbina. Prema tome, nije teško zaključiti da u životu nije tako važno šta nam se zapravo dešava na ovom pojavnom nivou stvarnosti, nego kako reagujemo na to što nam se dešava. Namera je ono čime gradimo ili čime rušimo svet oko nas. Ona može da izleči, ali može i da ubije. Čista namera iz srca leči. Svet oko nas je zapravo ogledalo svih tih naših namera. Ako postavimo čistu nameru u srce, to je dovoljno za prava čuda. Ako je ta namera čista i jaka, ponekad ne moramo čak ništa ni da preduzimamo. To je dovoljno da proces stvaranja počne. Iskrena namera, dobra namera, lepa namera ide iz srca. A prikrivena namera je uvek iz uma, jer um je taj koji manipuliše namerom. Srce to ne može da radi. Namera će izazvati posljedicu uvek u skladu sa onim u šta verujemo, a ne sa onim, kako ga kažem, kako se spolja ponašamo. I zato ne treba raditi ništa na silu ako, recimo, ne verujemo. Sve što dobijamo na silu, a možemo dobiti nešto i na silu, izgubit ćemo pre ili kasnije ili će nam se loše vratiti. S tim u vezi, sve što činimo drugima, činimo samo sebi. Ako ste, recimo, učinili nešto za nekoga, bez obzira da li je to dobro ili loše, za efekat koji vidite, niste vi zaslužni. Vi ste samo, da kažem, provodnik, sprovodnik, alat, sredstvo u datim okolnostima. Uvek je on to sam izazvao. Podsjećam, svi smo jedno, pa tako po zakonu cirkularne kauzalnosti, sve se vraća na osnovu namere. Ne možete izbeći da se namera ne reflektuje koju imate prema nekome, ne reflektuje na vas pre ili kasnije. Da se vratimo na suštinsko pitanje ovog predavanja. Šta su pravi uzroci događaja? Kad ne razumemo, mi kažemo slučajnost, koincidencija. A slučajnost je kada tvorac želi da ostane skriven. Nikada nas ništa nije zadesilo slučajno. Slučajnostima nazivamo, dakle, one pojave kojima ne vidimo vezu uzrok-posljedica. A zapravo, skriveni uzrok je uvek u sopstvenom biću. Heraklit kaže, mudrost je imati spoznaju da je u potpunosti sve upravljano. Ako se neko od vas zapita da li možemo da znamo prave razloge događaja koji nam se dešavaju u životu, razmatrajući samo aspekte pojavnog sveta, naravno, ne možemo. Svaka slučajnost je zapravo savršeni plan svemira. Slučajnosti su putokazi za plan naše duše sa kojim smo došli na ovaj svet, ali su nas usmerili na mape uma i tamo smo zalutali. Slučajnosti nas vraćaju na našu autentičnu tu mapu. To su linkovi sa tim autentičnim softverom naše duše, sa našim bićem, sa našom pravom prirodom, sa onim božanskim u nama. Razlog zašto smo odvojeni od svog bića, od svoje duše, je zapravo pogrešan koncept učenja. Jer nas u ovom svetu niko ne uči onome što mi jesmo, da otkrijemo tu svoju pravu prirodu, da otkrijemo to božansko u nama, već nas uče da treba da budemo neko ili nešto. Ne uče nas da ostvarimo svoju svrhu, već nam zadaju svrhu i da po to i da budemo i da ostvarujemo te zadate svrhe, svrhe koje nisu deo našeg bića i našeg
plana duše, već neke svrhe oko nas, gde ćemo imati neku ulogu i gde ćemo biti neki šraf u mehanizmu, a nećemo biti ono što jesmo. Ne uče nas da rastemo i da razvijemo ono što je već u nama, već da to sputamo, da to nam zabrane, da budemo ono što nismo, da budemo ono što drugi kažu da treba da budemo. Učitelji u ovom konceptu učenja zapravo uče decu da budu prosečni, poslušni, da interpretiraju znanja, da misle svojom glavom samo kada treba da nauče te modele i obrasce koji im se nude, a ne da budu inovatori i da koriste svoje autentične modele. U fokusu je društvo, ono sve što je iza nas, oko nas, a ne pojedinac i njegova autentičnost. I sve vremena zapravo uče da gledamo u pogrešnu stranu, ne tamo gde treba da gledamo. Svaki pravi učitelj zapravo treba da pokaže učeniku. Kada kažem učitelj, mislim učitelj u najširem smislu, ne samo učitelj u školi. Treba da pokaže učeniku na uspavano i neotkriveno u njemu, a ne da mu servira svoja naučena znanja, ne da mu da gotove recepture i obrasce, već da ga nauči da to pronađe u sebi, da otkrije taj autentični softver sopstvene duše. Jer sa tim softverom smo zapravo došli na ovaj svet, da ga razotkrijemo i da po njemu postupamo, a ne da učimo neke druge obrasce koje nam drugi daju. Na primjer, zašto voda ključa na 100 stepeni? Neko će reći, pa zbog toga što molekuli prave reakciju na toj temperaturi. A možda je zato što smo vodu stavili na ringlu. Zašto voda ključa baš na 100 stepeni? Što nije prirodni zakon takav da ključa na 90, recimo, stepeni? Ili na 115 stepeni? Ili, na primjer, desio se saobraćajni udes. Oba vozača nastradala zbog prebrze vožnje pod dejstvom alkohola. I sad, neko će reći, pa naravno da se zna zašto su. Zbog prebrze vožnje, zbog alkohola, možda zbog nepoštovanja nekih saobraćajnih propisa. U svakom slučaju, to nisu bili razlozi. Nama će izgledati da su to razlozi, ali to nisu bili pravi razlozi. Jer evo, zapitajte se, zašto su oni došli u tu situaciju? To je pravo pitanje. Dovoljno je jedan od njih da je perto na cipelama kada je kretao pola minuta duže vezivao, mimoišli bi se. Ne bi došlo do te situacije. Ne bi došlo do tragičnog ishoda. Ili imate čovjeka koji non stop živi vrlo povučeno, mirno, drugi vrlo aktivno, rizično, non stop u nekim rizičnim situacijama. Puši, pije, drugi živi zdrav život. Ovaj što je živio zdrav život i što je bio miran, nastrada, a ovaj drugi živi dug život. Dakle, na pojavnom nivou imamo prividni kauzalitet. To je jako bitno. Prividan kauzalitet je kauzalitet fizičke stvarnosti. Dakle, uzrok i posljedica nisu povezani kako mi zaključujemo na osnovu percepcije. Heraklit razum postavlja kao merilo istine. On je svestan, kao što je bio i Empedokle, kao što je bio i Parmenid, da su čulno opažanje zapravo nepouzdani kao organi spoznaje istine. Naravno, znamo i sami da su čula nesavršena i da varaju. A Lao Tse je lepo rekao, budala se pouzda u ono što je u odnosima sa ljudima vidljivo. Kako je to tužno, kaže Lao Tse. Dakle, da ponovim suštinu, uzrok pojavnog fizičkog sveta nikada nije u fizičkom svetu. Uzrok je uvek skriven u posmatraču koji je pojavu registrovao, pazite, koji je registrovao pojavu. I pravi uzrok treba tražiti u sopstvenom biću. Naravno, nemojte upasti u grešku da je on univerzalan. Ne, on je individualan. Postoji još jedna česta zabluda. Kada nam se ne desi ono što smo želeli, planirali, mi smatramo da je to onda nešto loše.
Pritom, potpuno gubimo iz vida da nas svest vodi upravo k onom što je dobro za nas, ali na duge staze. Možda ne neposredno. I onda u tom času, kada nam se nije ispunila želja, mi ne vidimo da je to put možda kroz, da kažemo, neku nepriliku. Put do neke livade, možda kroz blato. Zašto? Zato što nam se u tom trenutku ne sviđa taj razvoj događaja. A mi nikad ne možemo videti kraj tog puta, da tako kažemo, cilj. Recimo, svi ste imali u životu prilike kada ste bili razočarani ili ljuti, jer vam je neki čovek ili neka žena nešto oduzela. A niste bili svesni onoga što ste čega ste posle postali svesni, na primjer, da vam se to upravo vratilo na drugoj strani kao nešto dobro. Jeste dobili, recimo, upravo zbog toga što ste ovo izgubili, nešto mnogo vrednije. Kada se vežemo za ishod svojim očekivanjima, mi ga i zamislimo tačno onako kako treba da izglede i verujemo da to zaslužujemo. Međutim, nemamo predstavu u tom trenutku da nam je namenjeno zapravo nešto mnogo lepše, nešto vrednije. I na takav način mi zapravo sputavamo i ne dozvoljavamo sebi da dobijemo i nešto vrednije i lepše u životu. Recimo, moj primer sa drugom knjigom. Desilo se to da nije bila odštampana recenzija na koricama. I onda je nastala neka panika kako ćemo to da otklonimo. Ceo tiraž je otišao u štampu i štampar je našao rešenje da naknadno utisne tu recenziju. Ispostavilo se da to rešenje i vizuelno i po kvalitetu je mnogo bolje od onog prvog koje sam ja zamislila i da ta greška je zapravo nešto što je ulepšalo korice moje knjige i dalo je onako neki zaista lep značaj. Često se do najvrednijih stvari u životu dolazi baš putem koji smo želeli da izbegnemo. Kada se uskladimo sa sobom, sve ostalo se uskladi sa nama. Sve neusklađenosti su u nama, a vidimo ih kroz osobine drugih ljudi sa kojima imamo navodno konflikt. Ali taj konflikt je u nama, a drugi nam samo pomažu da ga osvestimo i da se zapravo pomirimo sami sa sobom. Jer kada postignemo taj balans u nama, onda će i ceo svet oko nas da bude u tom balansu i u toj nekoj ravnoteži. Šta je to cirkularni kauzalitet? Alhemičari su to zvali uroboros. To vam je simbol edenske zmije, odnosno zmaja, koji sebi grize rep. Vodi poreklo iz drevnog Egipta. A šta prikazuje taj simbol? Prikazuje paradoks. Šta je stvorilo šta? Uzrok stvara posljedicu istovremeno dok posljedica stvara uzrok. Možemo reći, to je circulum vitiosus, kružna kauzalnost. Šta je stvoreno prvo kao preduslov da se stvori drugo? Šta je starije, koka ili jaje? Da li je iz jajeta nastala kokoška ili je kokoška stvorila jaje pa je onda nastala nova kokoška? Naravno da je odgovor na to pitanje lak. U virtualnom svetu sve postoji samo u sadašnjem trenutku, nema prošlosti, nema kontinuiteta u vremenu, koje nije linearno. Dakle, sama reč, kada se vas neko pita šta je starije, pa razmislite šta ste čuli. Šta je starije? Kokoška ili jaje? Pa naravno kokoška. Jaje je mlado. Jer kokoška je suština, cilj, smisao aktualizacije. Kao što znate iz kvantne fizike, posmatrač je potreban da bi došlo do kolapsa talasne funkcije. Ali potreban je i kolaps talasne funkcije da bi se aktualizovao posmatrač. Ovaj paradoks ukazuje da svest, očigledno izvan simulacije, istovremeno kolabira i talasnu funkciju za posmatrača, stvarajući njegov mozak, njegova čula, telo itd. i za objekat koji on posmatra.
Tako posmatrač biva istovremeno aktualizovan zajedno sa objektom posmatranja. Dakle, uzrok i posljedica nastaju istovremeno stvarajući iluziju samoreferentnosti. To je taj alhemijski uroboros. Drugačije rečeno, fokus svesti istovremeno generiše i objekat posmatranja i samog posmatrača tumačenjem podatka. To je cirkularni kauzalitet. Evo slike poznatog holandskog slikara Moris Cornelis Escher, ruke koje crtaju, jasno se pokazuje princip uroborusa, dakle niti prvo crta jedna ruka drugu da bi ova mogla nju da nacrta, niti obratno, nego obe ruke crta slikar. Slikar je posmatrač izvan dimenzije crteža. Mi od sveta u sebi stvaramo svet oko sebe, a onda taj svet oko nas stvara nas. To je ta sprega i uzajamni odnos između sveta u nama i sveta oko nas. Taj proces je istovremen. Uzrok stvarnosti je uvek u tom neostvarenom. Jer ljudi su i vidljiva i nevidljiva bića. Taj vidljivi deo nas je onaj koji smo ostvarili, kome smo dopustili da se manifestuje. Nevidljivi je onaj koji smo potisli, koji nismo osvestili, koji smo odložili zbog straha, čuvamo ga u sebi. To je ono o čemu maštamo, ali se ne usudimo da živimo, ono što sanjamo, ali ostavimo u tim snovima, ono čega se plašimo i ne smemo da se suočimo sa tim. I baš to što skrijemo u sebi i potisnemo je zapravo ono najvažnije za nas, a to sebi ne dopustimo. I onda to što skrijemo i potisnemo zadesi nas kada se najmanje nadamo. Eksplodira i izbije kao vulkan na površinu i tada ima razornu moć. I sve ono što skrivamo u sebi i ne dozvolimo mu da se manifestuje, dajemo mu zapravo snagu i tako ga i tu silovitost. I onda ta potisnuta i neiskazana i neispoljena nežnost ili lepota dobije snagu i razara. Jer mi nismo samo ono što je vidljivo, što smo ostvarili. To je samo zapravo vrh ledenog brega. A sve ovo ostalo nevidljivo je takođe deo nas, ali mi ga ignorišemo i demantujemo dok u nekim trenucima se ne pretvori u svoju suprotnost i izbije na površinu. Da bismo to izbegli, treba da dopuštamo sebi sve te skrivene blagosti i sve te neke skrivene lepote koje svako od nas ima u sebi. Objasnit ću kasnije kako možemo biti dugo vremena u, da kažemo, zadovoljstvu duše, a da ne izazovemo prekomerni potencijal. Sada hoću da vam kažem još jednu stvar, da sakupljanje i, da kažem, isplaćivanje kredita, a kvalitet kredita je individualna vrednost, se može lepo ilustrovati kroz ono što zovemo post. Post je duhovna zapravo korekcija koja dovodi do postizanja ravnoteže. Dakle, kada se lišavamo nečega što mnogo volimo, post nije, kako bi formalno neko rekao, da je to ne jedemo masno u nekom periodu ili ne znam. Ne, to je sve ono što zapravo, da se lišimo onoga što je nama, do čega je nama najviše stalo, što nam najviše prija. Ali ne biću, nego egu. To je jako bitno. Ako to shvatimo, šta je najdraže egu i toga ga lišimo, to je post. To je zapravo jedna duhovna manipulacija tog mehanizma kosmičke retorzije, odnosno prekomernog potencijala. To je svrha i drevnih ritualnih žrtvovanja. Spoljni obred, da kažem egzoterija, koji nije praćen iskrenom namerom u duši, nema taj efekat i neće oboriti potencijal. Zapravo, džabe ste postili, da tako kažem. Sad se ponovo vraćamo na ono da li smo svesni kako možemo da sprovedemo nešto najbolje po nas. Intelektom, naš razum nije u stanju da logično nađe najbolji način delovanja. I zato je najpametnije da u svakom sadašnjem trenutku
pođemo linijom najmanjeg otpora, koji vam, da kažemo, sistem nudi. Kao što, recimo, voda bira najidealniji put, put najmanjeg otpora. Razum, odnosno ego, intelekt voli da drži stvari pod kontrolom. Znači da ih on razume i kako ih razume, tako da ih sprovodi. A svest vas usmerava i daje ono najvažnije kroz druge, recimo, ljude. Baš kada poverenje ustupite njenom vođstvu. Neko to naziva verom u Boga. Prosto rečeno, želje ega stvaraju prekomerni potencijal. Heraklit je rekao, za ljude nije dobro ako im se ostvari sve što požele. Zašto? Zato što je znao da ako se ostvari želja ega, to će se svakako naplatiti. Na istoku kažu, ima jedna poslovica, onoga dana kada prestaneš da putuješ, tada ćeš stići. Žurba, kako bismo dospeli na neki cilj, zapravo samo udaljava cilj od nas. Sam put je cilj, a ne tačka na koju želimo da dospemo. Prema tome, zaključak svega ovoga je savet: učinite neprocenjivu stvar za sebe i naravno svet oko sebe, a to je pronađite meru, to ona zlatna sredina budistička, jer je to put volje našeg bića. U prevodu, budite umereni u svemu. Buda je kao mlad se posvetio praktikovanju, kao što znate, asketskog načina života, strogog asketskog, posta, umrtljavanja telesnih potreba i tako dalje, ili je uopšte negirao materijalni svet oko sebe. I to sve do jednoga dana, kada je sedeći u meditaciji pod bodhi drvetom, doživeo da pored njega prođu dva muzičara koja su se tu zaustavila i jedan je drugome rekao, a on je to čuo, kaže, ne zateži žice previše jer mogu da puknu, ali nemoj ih ni previše olabavljivati jer nećeš dobiti zvuk. Nađi zlatnu sredinu. E, te reči su presudno uticale na Budu, koji se tada prosvetlio, zapravo shvatio da je taj susret bio njemu namenjen. To nije bio slučajno, da oni baš tu dođu, kažu tako nešto, i od tada izmenio svoj, naravno, duhovni život. Nije više živeo kao strogi asketa, nego je nastavio umerenim duhovnim putem traganja. I od tada se njegov put prosvetljenja zapravo zove zlatna sredina. Prava mera je uvek u nama, u određenoj situaciji i u određenom trenutku. Prava mera smo mi. Ne zavisi od vrste situacije u kojoj smo, niti od toga kako smo postupili nekada u toj istoj situaciji. Jer u toj novoj situaciji nismo ni mi isti, pa samim tim ni mera nije ista. Ta nova prilika, ti novi mi u toj nekoj novoj situaciji, koja na izgled deluje da je ista kao da smo je već doživeli i proživeli, zapravo zahtevaju drugu meru. Primerenu baš tom trenutku. Ako se promeni trenutak, onda ni mera nije ista, jer smo se i mi promenili. Problem je što mi živimo u svetu mera koje nam zadaju drugi i koje su iste za sve situacije i za sve ljude. A to ne može biti tako, jer taj merni sistem nije usklađen sa pojedinačnim merama, sa merom svakog pojedinca. 1000 dinara, recimo, 10 dolara, 10 evra, nije ista mera svakome. Nekome je to ništa, a nekome je to mnogo. Jedan metar nije isti za svakog čoveka. Neko će ga preskočiti u jednom koraku. Neko, starija neka osoba koja se jedva kreće u možda 4-5 koraka slabašnih i jedva postignutih. A za nekoga ko je u invalidskim kolicima, to je nemoguća i neostvariva mera. Za nekoga su sekundi ili minuti potpuno beznačajni, brzo prođu, čak dani. Neko će na kraju radne nedelje da kaže, ova nedelja mi je prošla tako da nisam ni osetila, evo, juče je bio ponedeljak, danas je petak. A za nekoga ko je na umirućoj postelji, svaki sekund i svaki udah je dragocen. I kako onda možemo meriti istim merama kada smo zapravo mi mera?
Prekomerni potencijal se ne stvara kada idemo putem sopstvenog bića, kada ispunjavamo, da kažem, volju naše duše. Zato ne treba da menjamo sebe, nego da se vratimo sebi, kako obično volim to da kažem. E sad, kako prepoznati taj put? Uvek u životu treba da sledimo sopstveni osjećaj. To je ono što je naša istina. E, ali sada tu se pojavljuje jedno ključno pitanje. I ego i biće se izražavaju putem osjećanja, osjećaja, emocija i tako dalje. Kako razlikovati? Kako da znamo koji je pravi osjećaj? Pravi osjećaj je onaj koji je zapravo input, odnosno signal naše duše. On, da, ali kako da ga prepoznam? Kratak, to je jedan bljesak. Ono što ego radi sa osjećanjima, on traži jedan kontinuitet. On traži da smo stalno u nekom osjećaju koji je prijatan. A ono što je zapravo onaj istinski intuitivni osjećaj, link sa našom dušom, to je taj kratkotrajni bljesak, koji je kao neka vrsta putokaza u životu. Čekaj, znači za tebe nisu isto osjećanja ili emocije i osjećaj? Ti praviš tu razliku, jako bitno. Da. Znači, ako sam ja dobro tebe razumeo, ja se slažem s tobom, ali da bi gledalcima bilo jasnije, pojednostavit ću zaključak. Dakle, ukoliko imamo intuitivni bljesak, kao što si rekla, on je iracionalne prirode. Znači, mi nemamo racionalni razlog zašto smo nešto osjetili ovako, a ne onako. To je onda volja bića. I to kratko traje. A ono što nazivaš osjećanjima ili ti emocijama, to je nešto što traje, može da traje duže, i to je nešto što je uglavnom proizvod racija, odnosno intelekta. Da li svesnog ili nesvesnog, to je druga priča. Znači, to je proizvod na koju može da utiče program i da ih oblikuje i da nam, recimo, to su želje ili strahovi i tako dalje. Dakle, osjećaj je kratko, to je intuitivni signal, a osjećanja su duga i ona su iz racija potekla. A osjećaj je zapravo taj bljesak naše duše, taj neki input. I to je zapravo veza sa onim božanskim u nama. I kada pratimo te linkove, te punktove, mi smo onda na pravom putu, odnosno putu svoje duše. Tu su isto značajni sinhroniciteti, koji su isto naša mapa da možemo da se snađemo na toj zapravo mapi naše duše. Intuicija nema racionalan razlog, jer dolazi u vidu iracionalnog. I samim tim kao kratkog bljeska. Zašto je to kratko? Pa zato što intelekt, odnosno ego, odmah preuzima, posle vrlo kratkog vremenskog perioda, preuzima vođstvo, odnosno kontrolu nad misaonim procesom. Odnosno, on stvara misaoni proces, da tako kažem, kako bi mogao da kažem, vodi na nivou racionalnog našu personu. I sve što je intuitivno uglavnom je kratkog trajanja, odnosno kad je intelekt, da kažem, uspavan. Taj kratak bljesak intuitivnog signala ne može, recimo, da traje sat vremena, a razmišljanje, što je aktivnost intelekta, to može da traje satima. Dakle, zato kažem da želja koja dolazi kao posljedica razmišljanja, odnosno rada intelekta, je pogrešna želja. Zato mi uglavnom živimo pogrešne živote, a imamo onda naravno i posljedice koje nam se vraćaju lošim. Nismo svesni toga u 99% slučajeva. I svet loš svet izgleda samo nama, odraslima. Deci ne izgleda, deca nemaju takvo mišljenje. Kada odrastemo, razvija se intelekt, a kada se razvija intelekt, nažalost, udaljavamo se od svog bića, odnosno od tvorca. Zato je jako bitno ono što je Isus rekao, budite kao deca. Tako da, kažem, kada radimo, ispunjavamo želju svoga bića, radimo ono što je u skladu sa našom dušom, sistem nas pomaže i tada, što je još bitnije, ne proizvodimo, ne izazivamo, ne stvaramo prekomerni potencijal. To je ono u molitvi kada kaže
Isus, da bude volja tvoja, odnosno volja njegova. Volja njegova i tvoja, to je isto, objasnio sam već šta to znači, a zašto je bitno da znamo ko je to? Pa to je naše biće, to je naš tvorac. Jer ako bude volja njegova, naš ego, naš intelekt, naše iskušenje nas neće odvlačiti na stranputicu. I zato je bitno da mi u stvari kroz tu molitvu se usredsređujemo na svoje biće. A ako živimo na osnovu te spoznaje o jedinstvu, mi živimo u ljubavi prvenstveno, a ljubav je drugo ime za Boga, odnosno za kosmičku svest. Evo, ti reci ako bi nešto drugačije dodao. Znači, kako u tvom konceptu shvatanja možemo da otkrijemo šta je želja bića? Ti u stvari insistiraš da ja sada kažem neki recept kako će ljudi da prepoznaju te ne, nego da ne budu zabuni kako, samo kako će razlikovati. Između, jest. Ali tu zapravo nema nekog univerzalnog recepta. To je naš individualni osjećaj i to je naša individualna mapa duše koju ćemo mi osetiti i znaćemo da je to to. Tako da ne možemo ti i ja da damo sada recept kako će to neko da prepozna. Kada neko to bude osetio, on će to jednostavno znati. Jasno. Čovek u ravnoteži je čovek koji je i fizički i mentalno, da ne kažem, duhovno zdrav. To je čovek kojim vlada harmonija, odnosno simetrija. Bolest ili ti nemir je disbalans ili asimetrija. Pozicija neravnoteže naravno ima bezbroj, ali ravnoteže je samo jedan. Jedan za svakog. U svakodnevnom životu se identifikujemo sa svojom personom, sa svojom ličnošću. Ta perspektiva identifikacije sa svojom personom nam stvara nerealnu sliku sveta. Proizvodi nadmenost, uplašenost, sve to što vuče ka ekstremima. Uvek naginje ka jednoj strani, a manje ka nekoj drugoj. Iz ega, kada posmatramo, dakle iz sužene, subjektivne perspektive, mi ne vidimo svet kao deo nas. Dakle, nemamo sliku celine. Imamo samo ograničenu. Da li ego više, već ili manje, nebitno. Uvek ima ograničenu. Dakle, parcijalnu sliku. Ne vidimo da smo mi tvorci. Ne vidimo da smo u centru svih događaja. Jer svet je antropocentričan. Perspektiva iz bića je perspektiva koja pruža indiferentnost, kako bi to pročitao ego. Dakle, nezainteresovanost ka određenom ishodu i prepuštanje volji onog gore, odnosno bića da nas vodi. Hedonizam zato vrlo podiže prekomerni potencijal, to je stvara prekomerni potencijal. Možete raditi ono u čemu uživate, koliko hoćete, ali ako je to u skladu sa razvojem svesti, odnosno sa našim bićem, odnosno sa ljubavlju. Život ne čine događaji, već naša reakcija na te događaje. Ta naša reakcija istovremeno je akcija za sledeći događaj koje ga kreira automatski. Tako da našom reakcijom na sadašnji događaj ili neke pojave istovremeno kreiramo i buduće događaje. I to je taj krug sudbine koji mi možemo da proširimo, možemo svoju sudbinu da promenimo i da ju učinimo lakšom i lepšom. Često mi promenimo pažnju, odnosno sklonimo misli koje nam ne prijaju. Međutim, emotivno i dalje ostajemo u toj bivšoj misli koja nam nije prijala. Prosto emocije se sporije gase. Kao, zamislite, avionski trag. Avion je trag kondenzovanog vazduha. Avion je otišao.
trag stvorio, međutim trag se polagano rastvara. Tako isto i emocije dugo ostaju dok se ne rasprše, iako ste misli već promenili. Ali da se vratimo na primere iz svakodnevnog života gde možemo da vidimo kako funkcioniše zakon balansa, odnosno ravnoteže i prekomernog potencijala. Recimo, čekate autobus, žuri vam se, baš tog autobusa nema. Ili ulazite u prodavnicu, žuri vam se, baš kada vam se žuri, ogroman je red. A kada vam se ne žuri, nema nikog ispred vas. Prekomerni potencijal nastaje kada nečemu pridajete suviše značaja, preterana želja, napetost i slično. I zapravo impregnirate snažnim emocijama tu želju, recimo. Strah također akumulira energiju visokog intenziteta, kao što sam rekao. Zato se često desi baš ono što ne želimo, a ređe ono što želimo. Sigurno ste svi primetili da neki ljudi sa malo truda postižu efekat koji drugi ljudi ne postignu ni sa mnogo truda. Vidite, problemi se često uvećavaju s razmjerno nivou značaja i očekivanja koje imamo. Zato ne treba preterano ulagati truda i još bitnije preterano očekivanja za neki rezultat kome težimo. Ja moram da vas podsjetim da, znam to iz svog iskustva, verovatno i vi imate slično iskustvo, da se najveće greške dešavaju upravo onda kada smo pod najvećim pritiskom očekivanja da nešto mora da nam uspe. A kada smo rasterećeni, da to nije bitno, nema naravno pritiska tog i uvek bolje bude. Na kraju se sve završi dobro. Tako da, poruka je da ne sme ni do čega da nam je jako stalo, da tako kažem. To je ono, indiferentnost ne stvara prekomerni potencijal i onda biće može da preuzme, znači ne ego da vodi kako on smatra da bi to trebalo da se odvija, nego biće svojim čudnim putevima vodi vašu stvarnost, sudbinu i život. Ako ulažemo preterani trud u nešto, pod većim smo pritiskom i preciznost i usklađenost sa našom željom je manja. Mi moramo da se uskladimo sa našom željom, da se ne trudimo suviše da se ostvari, jer tako umanjujemo potencijal njenog ispunjenja zbog većeg pritiska sa naše strane. Želja ne može da ekspandira, da se uveća i da se ostvari od tog našeg preteranog truda. Moramo da budemo u balansu sa željom, u ravnoteži. I tu nije važna toliko količina truda koju ćemo uložiti, već da pustimo tu želju, da joj damo prostora, da se ne vezujemo za njen ishod. Treba da ostavimo prostor želji za njenu ekspanziju, da je ne sputavamo prekomernim vezivanjem za ishod. Jer nekada se manje truda možemo da dobijemo povoljniji ishod, jer se nismo vezali previše za njega, već smo u pravoj meri sa tom svojom željom. Zato kažem, briga nikad nije nešto što pomaže. Majke koje pretjerano brinu za decu, uglavnom nesvesno, ne zle namere, naravno, dovode do toga da deca upravo imaju neki problem, da im se desi nešto loše. E sad, zašto je pozitivno kada čovjek ima najniži nivo brige, kad najmanje brine? Zato što u životu će svako dobiti ono što mu je najdragocenije. I to je interesantno, baš u trenutku kada to treba dobije. Ono što nama najviše treba je najčešće u našoj najbližoj okolini. Zapravo nikad nešto što nam je jako važno nije mnogo daleko od nas. Pitanje koje se ovdje nameće kao najvažnije je kako se približiti što više svom biću, odnosno, da kažem, tom nultom ravnotežnom položaju. Kako postići ravnotežu da bi biće preuzelo kormilo života? Evo tako da kažemo, da bi bila ono, neka bude volja tvoja. Postoje dva načina. Prvi korak je osvestiti gdje je mera balansa, gdje je vaša mera balansa. I drugo, oboriti prekomerni potencijal. Kako osvestiti gdje je mera vašeg balansa? Ili ti položaj, nulti položaj, ravnotežni položaj.
Tako što moramo iskreno se samo porediti sa sobom. Ne postoji univerzalni nulti položaj. Kod svakoga je na drugoj poziciji. Čak i recimo vremenski, u određenom dobu dana, života, u zavisnosti od promene na nivou bića. Dakle, taj ravnotežni položaj se pomera. Naprimer, nekome je nulta mera 3 piva, a nekome je 1. Neko je srećan sitnicom, a nekome je potrebno mnogo da bi bio srećan. Svako ima svoju referentnu tačku ravnoteže u odnosu na koju se javljaju amplitude. Tako, na primer, duše koje odluče da se rode i žive u Sahari, na primer, one određuju svoju referentnu tačku na temperaturi od recimo 40 stepeni. A Eskimi na minus 4 stepena. Za njih je to stanje homeostaze. A sve niže ili više je poremećaj balansa. Zato se ne treba nikada porediti sa drugim ljudima. Svakome je njegova muka ili sreća na drugom kvalitativnom nivou. Obaranje prekomernog potencijala na nulti položaj možemo učiniti najviše ukoliko smanjimo intenzitet želje, očekivanja, ali i strahova. Dakle, umanjimo intenzitet emocija. Što se tiče prihvatanja, možemo da kažemo i ovako. Što je vaša želja jača da se nešto ne desi, povećavate mogućnost da se upravo to ostvari. Zato je ključno pomirenje sa ishodom, sa rezultatom i vrlo je bitno da se nešto ne doživi lično. Dakle, ne treba očekivati da se želja po svaku cenu ostvari, biti spreman da se neće ostvariti, imati nameru i želju, ali ne vezivati se za ishod. To je ključno. Dakle, to obara potencijal i omogućava da bude ono što je za vas zapravo najbolje. Mada ego ne voli prepuštanje neizvesnosti jer on nema kontrolu tada i onda se želimo da što pre uhvatimo za nešto i da mi vladamo situacijom. Jer kada se potencijal obori, dolazimo u stanje balansa i naravno stvari se odvijaju po principu najmanjeg otpora kada biće predvodi. Tu je reč o veri u Boga, odnosno veri u višu svest ili u kosmos, kako god hoćete, u tvorca koji najbolje za nas zna šta je najbolje i kako da idealno realizuje. Prirodno je naravno svima nama da ne želimo da prihvatimo neizvesnost zato što nam, recimo, imamo strah od neželjenog ishoda. I ta potreba za sigurnošću nam je zapravo detektor da tu ego vodi glavnu reč. To je njegova potreba. Sigurnost je iluzija koju stvara posjedovanje, recimo, materijalnih objekata. A neizvesnost i nepoznato su oblasti beskonačnih mogućnosti. Zato Isus kaže, ne mislite o tome šta će se desiti sutra. Jer ako se striktno držite svog plana, koji je ego zacrtao, u skladu sa svojim znanjem, vi isključujete ko zna koliko mogućnosti koje su možda i bolje od te vaše koje ste smislili, a koje ne možete ni da, o kojima ne možete ni da sanjate. Zato želim da zapamtite da između tačke želje i tačke ostvarenja je bezbroj superpozicija, bezbroj mogućnosti, potencijalnih mogućnosti. Što su okolnosti neizvesnije, to su potencijalne mogućnosti veće. Ako se ne vezujete, brže i kvalitetnije ćete napredovati ka sopstvenom ispunjenju svrhe kojoj uistinu teži vaše biće. Možda najvažnije pitanje je šta je sudbina. Ali ono što ljude uglavnom više interesuje nije šta je zapravo sama sudbina, nego da li je ona predodređena ili je možemo menjati. Kako je tvoje iskustvo, Vesna, sa sudbinom? Da. Pa ljudi veruju da sudbinu ne možemo menjati. Da je ona takva kakva je data i da ne može da se menja. Ona jeste zadata, ali je možemo menjati. Da bismo sudbinu menjali, moramo da shvatimo da svi događaji
ljudi i situacije koje nam se dešavaju u životu nisu odvojeni od nas. Oni su deo nas. A postoji neki u tvom iskustvu jasan način kako menjati sudbinu? Pa kada osvestimo da događaje, ljude i situacije mi zapravo prouzrokujemo, svesno ili nesvesno, onda možemo i menjati tu sudbinu. Tako što možemo menjati intenzitet događaja i koliko će se često neki događaj ili ljudi pojavljivati u našem životu. Jedno od suštinskih pitanja je slobodna volja. Ne da li je čovjek ima, čovjek je svestan da je ima. E sad, u kojoj meri tumačimo da je ima, to zavisi od toga da li mislimo da neko drugi upravlja nama, pa je samim tim ako upravlja mi onda kažemo da je nemamo. Zato što gubimo iz vida da taj drugi, to naše biće, smo zapravo suštinski pravi mi. Da mi nismo onaj, da kažem, odvojeni individualni segment persone ili tijega koji samo vidi jednu usku perspektivu. E sad, iz tvog iskustva, šta sve utiče na to da mi slobodnu volju koristimo na ovaj ili na onaj način? Ono što najviše utiče na našu slobodnu volju, to je što smo od samog rođenja, od kada smo došli na ovaj svet, formatirani različitim misaonim obrascima koji nam se ugrade u najranijeg rođenja, kroz vaspitanje. Od najranijeg detinjstva. Najranijeg detinjstva. Tako što nam se kroz vaspitanje, sistem obrazovanja, kroz neke zahteve društvene zajednice imputiraju misaoni obrasci koji kasnije automatski sami rade u našim glavama. Postanu deo nas i mi nismo svjesni na neki način da to nije naša volja, nego da je to postao deo nas koji mi čitamo kao našu volju. Da, to su zapravo programi koji su nam ugrađeni i po kojima mi delamo tokom celog svog života ukoliko ih ne osvestimo i ukoliko ne izađemo iz tih programa. Tako da ti programi, ti misalni obrasci koji su nam ugrađeni zapravo najviše utiču na način kako ćemo izražavati svoju slobodnu volju. Uobičajeno pravimo grešku kada smatramo da ono čega nismo svesni, mi zapravo nismo mogli ni da uzrokujemo. E, to je velika zabluda. Jer zato se često gubimo u dilemi da li nama upravlja neka viša sila ili je naš izbor, odnosno naša slobodna volja, isključivo na nivou svesnog identiteta naše persone, odnosno našeg ega. Dakle, kada smo svesni da smo nešto odabrali da učinimo ili nismo odabrali. E sad, moramo da imamo na umu da mi često mnoge stvari radimo nesvesno. Po inerciji, po automatizmima, po nalogu usađenih programa koji su subliminalni i koje mi apsolutno nismo svesni, jer su postali deo nas. Postavlja se pitanje da li je tad slobodna volja zaista naša volja. Jer mi nemamo problem ako ga nismo svesni, ako me razumete šta hoću da kažem. Mm-hmm. Dakle, ne postoji način da smo mi u problemu, a da problema nismo svesni. Onda to nije problem za nas. Problem postoji samo kada smo svesni problema. Kao što je sreća, recimo. Sreću, džabe da neko drugi misli da ste vi srećni. Ako vi to ne osjećate, vi niste srećni. Znači, sreća za vas ne postoji. Tako da, kada niste svesno učinili neki akt, sistem neće da vam odgovori recipročno toj akciji. Jer individualna svest zapravo neće registrovati, odnosno izvući pouku koja je potrebna iz tog akta. Tako da, ono što nazivamo kazna ili nagrada može samo biti na osnovu svesnih stvari, nikad nesvesnih. Kakav je odnos Božje volje i naše volje? Pošto čovjek sebe vidi kao odvojen od Boga i kao da njegova volja i Božja volja nije isto, jer tumači da nekad može da učini nešto što svakako nije Božje volje. I onda smatra da njegova volja nije isto što i Božja volja. Kako ti gledaš na to? Religije su odvojile Boga od čoveka tako što su ga personalizovale i odvojile od čoveka. A mi smo zapravo Božje biće. Mi smo fragmenti Boga i mi nismo odvojeni od Boga.
Tako da odnos Božije i naše volje je takav da je zapravo to jedinstvena, da je naša volja jedinstvena sa Božijom voljom. Da je to volja našeg bića, odnosno naše duše. To nije podeljeno i razdvojeno i ne može biti razdvojeno jer smo mi delovi Boga. I Boga možemo spoznati i videti u ljudima oko nas. Ono što je posledica zapravo te odvojenosti Boga od nas jeste da mi sami ne preuzimamo odgovornost za svoj život. Da za ono što je u našim rukama zapravo krivimo drugog. Krivimo Bog, da je Bog zapravo ili sudbina ili neki drugi ljudi su učinili nešto sa našim životom. A zapravo smo to učinili sami svojom voljom. Ono što nam ne kažu naši učitelji, da je prava priroda čoveka zapravo božanska. Ta prava priroda je skrivena od čoveka u tim ugrađenim programima kojima nas programiraju od rođenja. Programiraju nas da je čovek čoveku vuk, ali to je samo pola istine. Čovek čoveku može biti vuk, ali svaki čovek ima potencijala da bude i da ostvari svoju božansku prirodu. I da u drugom čoveku vidi zapravo svoj božanski odraz. Jer Boga jedino tako možemo i videti, kroz druge. Umesto da ističemo tu božansku prirodu, uče nas da živimo u džungli, da smo postali od majmuna i da smo jedni drugima divlje životinje. Ali to je samo pola istine. Onu božansku prirodu našu prećute. I zato ljudi prebace krivicu na Božju volju kada im se nešto loše desi u životu. Jer misle da oni nemaju nikakvog uticaja i da nisu prouzrokovali ono što im se dešava u životu. I umesto da prihvatimo punu odgovornost za sebe i za ono što nam se dešava u životu, mi krivicu prebacimo na druge ljude, na događaje, na Božju volju, na karmu. A zapravo, zbog tog koncepta krivice, gde prebacujemo odgovornost na druge, odnosno krivicu na druge, mi zanemarimo sopstvenu odgovornost da zapravo sami kreiramo svoj život. Ljudi su jedni drugima bogovi zapravo. Međutim, kada se to tako kaže, onda za nekoga ko je naučen da Boga vidi kroz religiju, da ga percipira na takav način, to deluje kao neka vrsta bogohuljenja. I tako da ljudima koji posmatraju Boga na takav način kako su ga definisale religije, kao personalizovanog i odvojenog od čoveka, ne mogu da shvate da zapravo je Bog u svima nama. Da smo mi fragmenti Boga i da možemo da komuniciramo sa drugim ljudima na taj božanski način. Posledica takvog učenja da je Bog odvojen od nas jeste da nam se zapravo ograničava naša stvarnost, da nam kroz nauku i ostale sfere života ograničavaju naše polje delovanja, da kažem. Daju nam delimičnu istinu, daju nam samo pola istine, kao recimo u medicini, kao u nekim drugim naučnim oblastima i onda mi sa to pola istine ne možemo mnogo toga da uradimo u životu. U tim nekim ozbiljnim sferama života ne možemo ni da spoznamo celu istinu, jer istina je neograničena, ona je apsolutna. Zato je umetnost značajna. Zato što nam umetnost i kroz umetnost možemo da spoznamo sve to što je apsolutno, a što je ograničeno u drugim sferama života. Svaki čovek je jedinstveno ljudsko biće, potpuno autentično, potpuno posebno. A insistira se na našoj istosti kroz sistem. Na našem nivelisanju, na našoj standardizaciji. Te iscrtane putanje su iste za sve. U tom matriksu u kom živimo, u sistemu, iako ne postoje ni dva ista čoveka. Takvo uređenje među ljudima
i uređenje i ljudi, ljudskih zajednica i njihovih života nije u skladu sa poretkom u prirodi. U prirodi se sve udružuje i grupiše po srodnosti. Samo se ljudi grupišu po direktivi, po nalogu, bez obzira na tu srodnost. I otuda ta nekoherentnost u ljudskim zajednicama, jer u zajednicama se ljudi ne grupišu po srodnosti, već po delatnostima. Tako imamo školska odeljenja, porodice, familije, poslovno okruženje. To su sve zajednice sa ljudima sa kojima nismo bliski po srodnosti duše i svog bića, već po nekom drugom kriterijumu. I to su interesne zajednice, a ne zajednice po srodnosti. I zato su sve te zajednice disfunkcionalne ako ta neka veza u toj zajednici nije srodnost duše. Kada bi svi ispravno čuli i sproveli putanju svog bića, svoje duše, ne bi bilo kolizije u međusobnim interesima. Jer se u svetu oko nas zadaju interesi kojima treba svi da teže, a to nije tako po planu naše duše. Od najranijeg detinjstva nas zapravo uče da će nas voleti ako učinimo to i to i uradimo to i to. I zato verujemo da kada zadovoljavamo potrebe drugih na račun svojih, da to radimo u ime ljubavi i zato što nekoga volimo. Kada ostanemo bez te nadoknade u ljubavi od strane drugih, onda patimo i tada možemo da shvatimo da smo ispunjavali potrebe svog ega, a ne duše. Da smo tragali, odnosno da smo kupovali ljubav. Jer to nismo radili zbog te neke druge osobe koju volimo, već zbog sebe i potrebe da nas drugi vole. A duša ne trguje ljubavlju, to radi um. Suština je da prepoznamo taj intuitivni osjećaj radosti, jer je to zapravo naša navigacija kroz život. Kada pratimo taj osjećaj, bez obzira na sve, mi smo uvek na pravom putu. To je put naše duše, naš taj autentični softver. Na tom putu, zbog praćenja tog osjećaja, u ovom svetu koji funkcioniše po nekim drugim pravilima, možemo ostati potpuno sami. Ili ćemo ostati samo sa nekolicinom ljudi koji nas istinski vole. A to, nažalost, većina ljudi ne želi i zbog toga ostaje u emocijama programa umjesto da živi po planu svoje duše. Mi u ovom svetu živimo po planu našeg uma, našeg ega, koji je formatiran i određen programima koji su nam ugradili. Kada je taj plan u koliziji sa planom naše duše, sa kojim smo došli na ovaj svet, onda i naša duša baguje. Kvari se softver naše duše, a onda i telo, i tako nastaju bolesti pa i fizička smrt. Jer nismo pratili taj svoj autentični softver, softver naše duše, već taj zadati u koji su nas ubacili. Recimo, kada prelazimo na pešačkom prelazu i imamo semafor, ukoliko gledamo samo taj zadati softver, odnosno saobraćajni softver po kojem mi na zelenom treba da pređemo ulicu, ukoliko pratimo samo tu signalizaciju koja nam je data u ovom svetu u kojem živimo, a zanemarimo svoju navigaciju tako što ćemo pogledati levo ili desno, može da se desi da nas gazi auto na pešačkom prelazu, jer smo zanemarili taj naš autentični softver, tu našu prvu navigaciju, već smo slušali samo taj softver koji je dat elektronski. Tako je u mnogim situacijama u životu, gde mi zapravo, prateći ta neka sistemska rešenja, ispoštujemo sva pravila, ali pod navodnicima nastradamo zato što nismo pratili svoju intuiciju, nismo pratili taj svoj autentični softver. Hvala, mislim da smo dovoljno rekli za ovaj put, pa eto još samo da čujemo rezime i da zaključimo ovo predavanje, a naravno svi zainteresovani onda mogu da, ako je moderator spreman, počnu da postavljaju pitanja, a mi ćemo se truditi da odgovorimo.
Evo, dobro večer, me čujete? Dobro večer, čujemo te. Znači, ja sam Marko, inače iz Šibenika, iz Hrvatske, živim u Austriji, u Gracu i već sam jednom, ja mislim, poslao Goranu e-mail prije jednu godinu dana, pošto mislim da dobro razumim stvari o kojima je ovom priča, ovom predavanju današnjem i inače tako što se tiče mislim svega, evo da rečem bukvalno, ne trebam sad tu ja, da objašnjavam što ja mislim, i imam jedan konflikt, pošto ja radim kao učitelj, evo danas je gospođa Vesna govorila o tome, naravno kako, šta ja znam, ovaj sistem i kako zapisao sam čak da mi, niko nas ne uči ono što mi u biti jesmo, da se razvijamo, ono u nama i da rastemo. I sada ja kao učitelj u školi svaki dan to promatram sa djecom od 10 do 14 godina na način na koji mi naravno njih mora, može da učimo i sve. I pitanje sad sljedeće, kako da ja nekome ko možda ne zna da ima tu želju možda da otkrije nešto tako što su djeca ili kako ja možda mogu utjecati kao učitelj ili općenito možda na djecu što se tiče ovoga možda znanja, saznanja, kako to nekom odprinijeti ko eto, vjeruje nešto drugo i želi nešto drugo. Kako to prenijeti. I možda općenito i bukvalno ljudima oko sebe, možda i prijateljima koji bi htio možda malo prenijeti ovakve stvari, a koje nemaju tu želju, a osim toga kako prenijeti baš djeci, kako možda početi da... Evo, prema što se Goran uključi, ja mogu ti odgovorim za ovo kako prijateljima, da je pa slobodno, samo ih pozoveš i kaže dođite, slušajte Goranova predavanje. Slobodno mu da. To je najbolje. A za decu će evo Goran da odgovori. Izvolite, Vesna. Pa Marko, tako. Marko, kao učitelj ne treba decu da učite nešto posebno. Treba samo da im dozvolite da budu ono što jesu i da im pomognete tako što ćete se prisetiti deteta u sebi i na takav način da se igrate sa njima. Sistem i ti neki pravilnici koje morate da pratite i da poštujete što se tiče lekcija koje morate da im prezentujete i tako dalje, verovatno deluju kruto, ali tu ima prostora za igru i da možete da hakujete taj sistem tako što ćete videti to dete iza tog sistema i dopustiti mu da to bude. Kada postavljate neko pitanje, sada ne znam koji predmet ispitujete, ali ja se sećam svog profesora književnosti koji kada bi postavio pitanje, on bi o liku iz nekog dela, on bi po karakteru deteta postavio i to pitanje. Tako da je deci, znao je šta će deca prepoznati i to im je i to je, to nam je i postavljao i ja sam se uvek divila toj njegovoj preciznosti kako je to uspeo da radi, ali to je zato što je on nas video onakve kakvi jesmo, pa je onda nije nam nametao likove ono što nam ne prija, već ono što ćemo mi prepoznati u delu. I verujem da ima prostora za tako nešto i da je glavna stvar u svemu da se prisetite deteta u sebi i da se sa njima igrate u tim okvirima, a tu ima zaista dosta prostora za igru. Hvala, puno ste mi toga potvrdili što sam i sam mislio što čemu težim da tako prilagodim nastavu svoju i eto, baš mi drago. Hvala. Sjajno, svaka čast. Ja mogu samo dodam jednu stvar koju sam zapazio, baš vezano za to Markovo pitanje, a to je da u školi uglavnom imaju, kako kažem, to je valjda pedagoški neki cilj, da zainteresuju decu za gradivo. To je pogrešno. Ne možete decu zainteresovati za nešto što oni već osjećaju da nije interesantno. Ako je interesantno, oni će se sami zainteresovati. Pa kažu, nije motivisan, dete nije motivisan. Pa kako da bude motivisano za gluposti? Znači, poenta cele priče je da ne, nađete, što kaže Vesna, njemu, odnosno detetu, šta je za njega interesantno. To je ona priča o Budi. Znači, Buda jednom čoveku da odgovor koji je za njega, drugom čoveku odgovor koji je za njega. Tako da, na neki način, zaista, ako samo... pogodite temu koja je interesantna, oni će automatski da budu, što se kaže, budni, da budu zainteresovani da o tome pričaju.
Ako vidite da oni vas ne prate, to ne znači da vas nisu slušali. To znači da njih ne rezonira to s njima, nije to bitno za njih. Neinteresantna im je tema. Eto, toliko sam htio samo da dopunim. Super, hvala. Hvala, Marko. Hvala, Marko. Evo, ja ću pročitati pitanje koje je postavila Ana Bogdanović, pošto ona želi u program. Pita, da li je na neki način moguće promeniti prošlost, a da to ne remeti ostale segmente sadašnjosti? Na primer, kaže, da ubacim sećanje da sam određenog dana bila na manikir tretmanu, a ne tretmanu lica koje je trajno nešto poremetio na koži. Jer sve postoji isto vreme. Znači, vi ne možete da imate paralelno sećanje na ono sa koje ste tačke promenili u neku novu prošlost ili ti sadašnjost. Automatski sistem koherentno, znači koherentno, retroaktivno, sve ispegla. Znači, vi u novoj sadašnjosti se sećate kao da ste imali prošlost koja je logičan sled bila do tog trenutka. Nemate vi mogućnost da, kako bih rekao, se sećate one alternativne prve varijante, pa da kažete, aha, vidi, sad sam to promenio. Vi nemate svest o promeni. Tako da mi to radimo faktički svakodnevno, ali toga nismo svesni. Zašto? Zato što smo svesni samo onog logičnog sleda u kome smo mi, da kažemo, krajnji, kako bih rekao, krajnji produkt. Tako da ne biste mogli da, ako promenite jedan tretman, sve što ide u skladu sa tom promenom bi vas zadesilo kao jedino sećanje. Ne biste imali alternativno sećanje o nekom drugom tretmanu, ako sam vas dobro razumeo. Ima veliko pitanje oko svrhe postojanja, to je osnovnog puta sa kojim smo i došli na ovaj svet i iskustva koje moramo proći u ovom životu, u odnosu na namere i puteve koje kreiramo svojim mislima i gde nas te sudbine i putevi vode. Tako da pitanje je kako sačuvati svoj osnovni cilj i put naći način da ne skrenemo sa njega. Ako postoji svrha postojanja, naravno. Svrha postojanja postoji i svrha postojanja svih bića je igra. To je najkreativniji vid postojanja, odnosno egzistencije. To je, da kažem, sinonim za život. Kad kažem igra, ne mislim nešto neozbiljno, mislim nešto jako ozbiljno, možda najozbiljnije. Pa to nije jedan, to nije sada jedan zadati put i to je jedan cilj. Mi imamo ne jednu svrhu, imamo jedinstvenu svrhu, a to je iskustvo u ovom životu. Da bismo iskusili sve što je svrha ovog života, što kaže Goran, mi moramo da se igramo, pa moramo da vidimo šta se nalazi na tim nekim sporednim putevima, na tim nekim kozim stazicama, naročito ka nekim tim vrhovima koji su rizični i opasni, ali su onako, kada se popnete na taj vrh, vidite ono, prostire se jedan lep pogled. Nemamo, moje uverenje je tako da nemamo jednu svrhu i možemo ih imati više u životu. Imamo više uloga sa kojima se poistovetimo, pa tako zaboravimo na tu svoju svrhu. Ali te uloge možemo da menjamo i da pratimo tu svoju svrhu, odnosno te signale naše duše koje nam kažu da je to taj osjećaj koji treba da pratimo, pa makar taj osjećaj značio da treba da skrenemo sa tog autoputa koji je širok i siguran, pa ćemo ići nekim sporednim. Znači, nemamo jednu svrhu, nemamo taj jedan put, imamo više puteva, različite kategorije, više svrha u različitim periodima života, samo ne treba da ih poistovećujemo sa tim nekim ulogama na koje nas ovaj matriks i sistem preusmerava. Nemamo jedan cilj i nemamo, suština je u putu, ne toliko u cilju, to cilj postavlja um, a suština je ta da pratimo te signale, te osjećaje, te linkove, te bljeskove u svojoj duši. Hvala Gorane, hvala Vesna, hvala predloženo pitanju.